ili je Stina Minimaksijalić? Da. Koliko dugo viš trenaš kulju? Trenaš viš godinu dana, da? Je li igraš dobro? Jesi ti je dao neku gol na zadnju utakmicu? Zadnju utakmicu, ne, ja sam na Minimaksiju. Na Minimaksiju si dao gol, da, igraš na Minimaksiju. I sviđa si tebi, šta ti se najviše sviđa? Gledam svoj tablet i tako. U balonu kao ne igrate dobar balon, lepo je kao balon.